Dakle više nema da je tabu kada vidiš. Jasno. Devojku ali i pre 50 i pre 30 i pre dve godine komentari su isti idi kući kuve ručak, oni za tebe i tako dalje, sve ono standardno što što jasno, se govori jasno. govori devojkama. Uh, lično imam problem sa tim što čak i neke moje kolege Nema veze što rade sa mnom, oni i dalje veruju da meni nije mesto u tom sportu. Negde je na, na meni i na svima nama odgovornost da svojim rezultatima pokažemo da nam i tekako jeste mesto. I ja smatram da zaista donosimo neku perspektivu uh, koja možda uh, muškarcima, to, to je kao i u životu, dakle imamo drugačije viđenje iste stvari i to zaista može da bude dobro kada govorimo o nečemu što nam je zajednički cilj.